Vi gledate Grand Magazin, sa vama smo još sigurno 2,5 sata. Družimo se i u narednim minutima i satima, a mi kažemo, Dušica kaže daj Bože, daj, mi kažemo hvala Bogu, stigao nam gost. Prvi gost. Moramo da najavimo, kad pričamo o mladim uspešnim ljudima, da to nisu samo pevači narodne muzike, nego i oni koji im pomažu da se negde predstave vizualno što bolje. Kažu da je reditelj na setu Bog, pa shodno tome mi smo pozvali jednog mladog, talentovanog reditelja, on se zove Miloš Popović. Dobrodošao, Miloš. Hvala vam, dobro večer. Miloš, dobro nam došao. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro dan. Kako ja ne znam više, nikad ležem, nikad spavam. A tebi je znači sad dobro jutro? Meni, ja više ne znam. Svaki dan mi je ovaj... Pa se ovdje je mrak, da nema ovih reflektora, možemo da kažemo i dobro večer. Šta god. Ali ja te posmatram sve vreme i ne mogu da odlučim na koga ličiš. Na mamu ili na tatu? Pa ako ćemo po nosu, na oca. Aha. Ako ćemo po očima na mamu. Na mamu, da. To bih ja rekla isto, da su ti oči na mamu. Kako si se ti opredelio da budeš reditelj? Ti si iz umetničke porodice, muzičke porodice. Mene zanima kako to da ti nisi propevao ili da nisi, ne znam. Opet si nekako ostao u umetnosti, ali malo si napravio zaokret. Pa ja sam krenuo da se bavim muzikom, spontano. Kuća mi je uvijek bila puna muzičara, muzike i pesme i sve što ide uz to. I onda je otac prepoznao da bi ja mogao možda da budem dobar muzičar i nije pogrešio. Zapravo, ja imam talenta i upisao sam klavir, završio sam srednju muzičku školu Mokranjac, ali shvatio sam da nešto mi je tu falilo. Ne znam da objasnim to. Možda mi je bilo previše svega, pa sam onda odlučio da probam nešto. Ili ti je bilo suviše uobičajeno? Možda mi je bilo previše više uobičajeno. Novi izazovi. Tražili su se novi izazovi. Ali bi bilo vrlo korisno zato što je film i generalno režija je uvek vezana za muziku. Tako da nisam to završio, da se nisam time bavio, mislim da bi bio dosta lošiji u tom. Moram da pitam za nagradu Zlatni vitez, međunarodna nagrada u Rusiji. U pitanju je jedan tragičan film. Deca besmrtnosti. Da, pre neko... Kako došlo do te saradnje, do te nagrade? Pa ja radim i dalje radim za privatnu produkciju Bačka eparhija koja emituje verski program Srbije za RTS i sa njima sam prošao stvarno jako puno raznih snimanja i po Evropi i u Srbiji i tako dalje. Snimao sam manastire, snimao sam teške priče, svašta sam video i jedna od tih priča je bila vezana za stradanje Srba, vojvođanskih Srba od strane Mađara za vreme Drugog svjetskog rata i onda smo imali tako neke interesantne svedoke koji su plakali u kameru i shvatili smo da od toga možda bude zanimljiv dokumentarni film i onda smo snimili sve što je bilo neophodno da se ta tragična priča ispriča kao svedočanstvo svih onih koji su stradali tog Božića. Kada je 10.000 Srba ubijeno u jednom danu, faktički. Ali to je dosta tužna priča. Da, to su teške priče, da ja pitam za ovu, da nagnemo na ovu veseliju stranu. Da. Da li su spotove koje si uradio, mi znamo za svega dva, da li su to samo, ja da li to samo izuzetak ili možda planiraš da još radiš, da sarađuješ sa još nekim zvezdama muzičkim? Ja generalno volim svu vrstu video formi. Znači, ja tu ne biram. Meni je sve izazov. Zanimljivo mi je da radim i muzički spot, i dokumentarni film, i igrani film, i TV emisiju, i live prenose. Sve mi je to interesantno i zanimljivo. I ja sam generalno takav tip da ja volim da istražujem i sebe, i sve mi je izazov. Što se tiče konkretno spotova, spotovi su isto jedna vrlo interesantna forma, kratka forma, to je nažalost kod nas forma hiperprodukcije, mali filmčić, ali jedna lepa zagonetka. Kod nas se to radi užasno često, užasno puno i malo je tu nezgodno što se ima malo vremena da se promisli nešto pametno, ali ja se trudim da okviru tih spotova kada dobijem šansu u uslovima koje imam, uradim nešto interesantno i zanimljivo. Konkretno ova dva spota koje ste rekli, ja ne radim... Ja nisam samo reditelj za spotove. Ja radim, kažem, sve što bi moglo da bude interesantno, ali ponekad da, kada me pozovu, meni je to fenomenalan izazov i jedva čekam sljedeći spot. Radim spotove i planiram da radim spotove. Si odbio nekad nekoga da kažeš, ne mogu, brate, hvala tebi, lepo, nemam vremena? Ne, nisam nikada odbio. Kakav čovjek ne ume da kaže ne? Odbio bi kada bih video da neko, da u tome nema neke jasne
ideje koja će da bude pozitivna. Ili uvek ti daješ ideje ili ti dođu pa ti kažu ja sam video kako si uradio, ne znam, aj meni malo pa kao to drugačije. Uglavnom mi dođu sa svojom idejom, a onda ja njima kažem da bi to moglo i drugačije. I onda oni me jedno vreme gledaju kao čudaka, a onda ipak Ili hoće da posluša, kad sam rekla da je na setu reditelj Bog, to sam stvarno videla u par navrata, da to samo tako mora da funkcioniše, da bi to sve šljakalo kako treba. Kakva je situacija sa pevačima, nezavisno o kojoj vrsti muzike pripadaju? Moje iskustvo sa njima je bilo uvek dobro. Jel, ti moraš, znači tvoja obaveza je da stvoriš poverenje kod njih. To u stvari zavisi od tebe, od mene, od reditelja. Ali kad smo rekli da dođu sa svojom idejama, vrati se sa tvojom, da li stvarno oni imaju neke vizije koje apsolutno nemaju veze s mozgom, pa im ti to koriguješ ili jednostavno, ili se nađete na pola puta? Pa, znate šta, oni obično znaju šta otprilike hoće. U nekom smislu. Samo oni ne znaju kako da definišu. Oni kažu hoću lepu sliku, hoću da budem lep, hoću ovo, hoću ono, hoću kao onaj, hoću kao ovaj. Ali meni je odmah jasno šta oni hoću. Na kom ste tragu. Na kom sam tragu i onda ja otprilike pokušam da im dam to što oni žele, a da dodam još neke svoje elemente. Ali obično se to njima svidi na kraju. Ja ih ubedim da oni treba da budu hrabri. I da treba da pokušaju nešto drugačije. A kako si ubedio Gocu Lazarević da igra? Za Đinđu. Da, za Đinđu. Pa Goca je rekla, ništa nisam dugo snimila. Ja kažem, pa hajde da ti ja snimim spot, ipak red je... Ipak si mi majka. Ipak sam završio reži, ipak si mi majka. To je bilo mnogo lepo iskustvo, zato što smo faktički taj spot uradili u... u skromnim uslovima. Ali izgledaju, izgleda kao pravi pravcati film. Uopšte ste ti skromni uslovi ne vide, ne osjećaju. Pa nismo imali sada neke... Nismo imali... hollywoodske uslove, ali je bilo lepo zato što su to puno mojih prijatelja pomoglo na tom spotu. Goca je bila jako vredna, vežbali smo noćima i danima njenu koreografiju u kuhinji. Puno tu nekih ljudi koji nisu iz sveta filma je došlo da pomogne. Žene smo maškirali u muškarce, ali nismo imali dovoljno statista. Pola mog ormara je uzeto, pa su od toga pravili garderobu za taj period koji im odgovarao i tako. A čija ideja bila da to budu te godine? To ste snimali na replici? Zapravo moje, ja sam od uvek Gocu zamišljao da je ona nekako... U stilu 60. Da, u stilu 60-ih. Od uvek sam... volao bi da je vidim kako stepuje, pod znacima navoda, kako igra. Slatka mi je. Znate šta, kada napunite određene godine, vi morate... Dobro, Goca lepo izgleda i sada. I lepo se drži, ali... Tu lepo, odlično izgleda. Da, izgleda odlično. Ali morate da se igrate sa tim. Meni je bilo zanimljivo... Da se imidž ne otrne kontroli, nego da se prati u kom pravcu ide. Pa da, za Gocu kažu devojčica. Ja hoću da pokažem da je ona zaista devojčica. Da to nije samo priča, nego da ona zaista ume da igra. Svako ko je zapravo zna, može to da potvrdi, da. Tako je. Tako da, mnogo je bilo lepo iskustvo. Snimili smo nekoliko dana u tom porodičnom, prijateljskom okruženju. I nekajem se zbog toga. To je bio malo eksperiment. To nije bio klasičan komercijalni spot. Čak je vizualno se ne uklapa baš u žan muzike, ali mislim da je u tome štos. Ali super je, što da ne? I sad sve više ljudi snimaju te filmske priče i trude se da to bude tako nešto filmski. Hoćemo da gledamo. Ja sam htela da pitam samo za jednu scenu, kad Goca vrisne. Kako ste to, ono, kad udara... Vozi onaj automobil i kaže vraćali smo se i na kraju, ne znam, valjda neko uplaši, ono je vrisnulo i to je ispalo kako treba. Bar nije Goca se trudila, nije ona baš, nije dugo trebalo da izbaci to. Nešto mi je rekla da ste bukvalno izazvali tu reakciju, da je to stvarno njena reakcija. Ne mogu tačno da se setim. Meni je pričala u jednom intervju, zato te to pitam. Ne mogu tačno da se setim, ali posle trećeg take je dobro vrisnula. To je to. Ali dobro, to nije puno. To je to, da. Mislim da sam rekao Goci, zamisli da sad ide kamion prema tebi ili tako nešto. Nešto ste izazvali, ja znam da je reakcija bukvalno bila prirodna. Ćemo da pogledamo sad. Pa ćemo. Đinđu.
za mene si ti, a za tebe ja. Isti smo znaci i krvna grupa, kao mrak u srce mi lupa. Zbog tebe san mi je lak, ti kad tak kad tak. Naruči pesmu. Imali smo i ono što treba na kraju filma i svi su glumci tu, ali Brka je super. I Goca nam namignula. Dobro, Goca. Goca je već tu glavni junak, ali ovaj fini gospodin pored nje sa Brčićima. Fini gospodin je inače inženjer koji radi u GSP-u. Sjajan igrač, plesač, folkloraš iz Lole Ribar, koji je potpuno slučajno se pojavio tu. Jedan put je došao, tražili smo dugo tog nekog čoveka koji bi mogao da bude, da odgovara Goci i godinama i koliko, ako može, energijom. Dobro, potrudio se.
I bio je fantastičan kad smo ga prvi put videli u dnevnoj sobi kad se pojavio sa tim brčićima. To sam video Dean Martina faktično. Da, da, da. Rekao, ti si čoveče za ovo stvoren. I tako je krenulo. I zaista je bio fantastičan. Sve je bio bolji i bolji. Ali casting vam je strava. Čika Toma, vozač, inženjer iz GSP-a, ti, tvoji drugari, supruga. Koliko ljudi je učestvovalo na celoj ovoj izradi? Ove što smo mogli da vidimo, ne ove iza kamera. Ovde vas ima 30-ak, po moje procene. Pa tako, 30-ak ljudi je bilo sigurno. To je vrlo ambiciozno zvijedno. Od 30-ak ljudi, 10-oro su bili članovi porodice, 20 prijatelji, 4 kumova. Prijatelji, braći i kumovi. I kumovi. A uposlili ste i ove koji nisu iza kamera, na primer sestru da pravi one fotografije i plakate i ostalo. Da, da, ona, moja sestra je grafički dizajner i to je za nju bilo 3-4 sata posla. I jedini član porodice kojeg za sad nismo ugostili, samo da znaš. Teško da će ti ustiti. Ovo Zahar junior je sitnim slovima ispisano ispod tog imena. Ko je kumovao tom Nadinku? Ja nisam birao da se tako zovem, niti je Zahar birao. Zahar je dobio taj nadimak po čuvanom violinisti Helmutu Zahariasu. Onaj ko ne zna, eto, evo mu sad ima priliku da sazna. I prvo je bio Zaharias i onda su mu prosto ostavili Zahar. Lakše za izgovor. I onda ja kad sam došao u školu, posle trećeg dana su me dovisivali Zahar, ja sam mislio mog oca zovu, a oni, valjda mi je bilo zanimljivo čiji sam ja, znate kako to već ide, i onda su me tako nazvali. To je mene nerviralo jedno vreme strašno. Dok sam bio mlada, posle toga shvatio da to u stvari nije toliko loše. Pa nije, zato što si, ona priča koju smo malo čas govorili o ludaku i geniju, on je na neki način tebi prokrčio put. I sad kad čuju ljudi Kostičak i ove tvoje čudne ideje, odmah naiđu na dobar prijem. Ja sam na svoje roditelje izuzetno ponosan i smatram da su oni puno uradili za svoju zemlju i za kulturu uopšte. I svakako da mi nije... Nikad mi nije bio problem da nosim taj nadimak. Sam čak i Gordana bila Zahar jedno vreme. Ne znam da li se toga sećate. A i Zahar na mnogim jezicima znači šećer. Što opet nije loše za sladiti malo. To, Šećerković. Šećerković. A da ne bi baš bio samo Zahar, pošto ja ne mogu da budem Zahar. Ako dodamo to JR, onda ćemo kao i kod Douglasa u Americi da dobijemo tu varijantu. Rekla si da na tvoje ideje ljudi dođu sa jednom idejom, a vrate se sa tvojom idejom. Šta je problem konkretno kod videospotova danas? Svi zapravo liče jedni na druge i svi vole dobro svetlo, dobru produkciju i dobru fotelju na kojoj će da se. Da budu lepi. Da, da, ali mnogo im je važno da budu lepi, ali zaboravljaju da je, da spot, ne kažem da me ne shvati pogrešno kolege, da su svi spotovi takvi. Ali spot ima obavezu da ima neku ideju na kraju. Da bude atmosfera. Da ima neki štos. Da ima štos i da nije sve samo u lepom licu, da je spot i energije. Pogledajte bilo koji američki spot, ta Beyoncé se ubi se za kadar. A Taylor Swift u ovom postavljanju? Ona lepo izgleda, naravno da ona treba i lepo da izgleda. Ali pored toga ti vidiš da to što je ona izvela na sceni ne može niko da ponovi. Da je ona dugo se spremala za to. Kod nas se spotovi brzo rade i onda ljudi nemaju vremena da se spreme kako treba i onda to izgleda tako uglavnom nedovršeno, skromno ili eto, oni su samo lepi. Ili nešto su pokušali, ali nisu izveli do kraja. Tako je, sve je bitno. Bitna je energija kako izneseš, bitno je izneseš sebe, bitan je štos, bitan je styling, bitno je svetlo, bitna je ideja. Sve je bitno. Jeste da je to 3 minuta, ali ostaje za večnost. Pogotovo sad zahvaljujući internetu. Tako je. I kao vino. Što duže, što je kvalitetnije vino, ti ćeš posle 15 godina, eto, ja neću imati problem da se sećam ovog spota sa Gocom. Biću jako ponosan na to. A sad da sam napravio sa Gocom neki klasičan spot, on recimo sedi na ovoj trosedu i da samo peva, verovatno bi posle 10 godina rekao, možda sam mogao ovo i bolje da uradim. Pisao bi YouTube-u da obrišu. Tako je. Da sklone. Mada bi Goca i tu pobedila. A da li su ljudi spremni da investiraju u svoju videoprodukciju? Kako ko? Da investiraju u smislu treba nekada i neki status. Treba neka malo se izađe iz nekih okvira. Pričate o... O spotovima. O videoprodukciji kolega. Da, da, da. Pa sad ima puno velikih kvalitetnih videoprodukcija. Ima i manjih, ali ja sam uvijek smatrao da je pristup najvažniji. Možete imati vi kuli gradove. Nije do budžeta, nego je do pristupa. Ne, i do budžeta je, ali je pristup ipak nekako na kraju najvažniji. Ako ti u sebi imaš
harizmu ili energiju da na dobar način, interesantno, originalno izbaciš nešto uvek, ti si pobedio. Eto, sad ću opet da citiram Zahara, on često mi govorio, kaže, ti moraš, sine, da malo manje driblaš, ti moraš da naučiš da daš gol. Kaže, svi oni driblaju, malo šutiraju iz daline, ali ti moraš da daš gol. Nema veze bilo kakav, ćušni ga u ćošak, ali moraš da naučiš da daš gol. Ako budeš umeo da daš gol, onda si pobedio. A kako se gol daje? Gol se daje sa dobrim pristupom, sa vrednim radom. Znaš šta, ima tu nekad i pravi trenutak, sreća, ima tu mnogo okolnosti do duše, ali hvala Bogu, iza svega stoji dosta treninga i dosta rada. Tako je. Šta je sa dečjom emisijom koju radiš, Mićkova maštaonica ili maštalica, kako se zove? Mićko Kovačević, bubnjar Miligrama, jedan vrlo kreativan, sjajan dečko, slučajno sam se sasvim upoznao sa njim i je došao sa jednom fantastičnom idejom da napravi jednu emisiju dečiju po uzoru na Branka Kockicu, ako je to uopšte moguće, pošto je Branko neprikosnoven. Dobro, da kažemo da je on neprikosnoven i da tako nešto posle njega se nije pojavilo nikada. To su davno zaboravljena vremena za mnoge. Ali danas, deci, kada pustiš Branka Kockicu, deca hoće da gledaju. Jer hoće dalje. Pa hoće i Raša Popova i Branka Kockicu, sve te neke ljude. Pa upravo to ono što sam rekao. Mislim, dečije muke su od uvek iste. Vi kad vidite Branka, Branko je uvek Branko. Fantastičan je uvek i ima uvek istu harizmu i ta njegov duh je neverovatan. I opet, iako je snimano tada u tim uslovima, su to bili odlični uslovi, ne znam, verovatno se snimalo, sigurno se snimalo sa finskim kamerama, ali čak i u tim, to je sad da kažem estetski malo zastarelo, ali jednako dobro. Ali je sadržajno dobro. Da. A Mićko neće biti s ove planete? Mićko je zamišljen kao još jedan junak. Mićeš da nam zoveš na snimanje. Što da ne, što da ne. Mićko živi u Maštalici. Maštalica je van ovog svetova, negdje između Jupitera i Saturna, ali još uvek se ne zna tačno gde, u koji se odlazi s maštom. Sve što je potrebno je da se uhvatimo za ruke i da zažmurimo i mi smo već tamo. To će biti koncept emisije da, dakle, deca putuju u Maštalicu, svet Maštalice, u kome će se igrati i u kome će biti sve dozvoljeno. A onda će Mićka da dovedu u realan svet, u ovo zemaljski svet, gde će Mićka učiti kako ovaj naš svet oko nas funkcioniše. I to će biti jedan vrlo zanimljiv eksperiment. Biće snimljeno sa animacijom puno toga, podsjećat će malo i na crtani film u nekim segmentima. Dobro, moderno je doba, ubacit ćemo sve što za vreme kockice nije bilo. Tako je, biće puno tih nekih magijskih trikova i štosova, biće i edukativno. Biće i edukativno, to je ono što nas je Branko naučio, da je vrlo važno da je obrazovanje, pored mašte i drugarstva, ajde kažem, sve to trojstvo za djecu. Su tri glavna stožera detinjstva. E sad, pored dečije emisije, pomenuli smo Zlatnog viteza, pomenuli smo i neke spotove, ali na čemu ti još radiš? Da li možda imaš neke projekte u planu, da li razmišljaš o nekim filmovima, ili postoji i to mogućnost? Kakav bi film ti volao da snimiš, na primjer? To je vrlo zanimljivo pitanje. Volao bi da napravim dokumentarni film o turbo folku. To bi mi bilo interesantno. Ko bi ti bili ljudi koji bi učestvovali? Pa sigurno da bih, u stvari loše sam se izrazio generalno o našoj domaćoj sceni. Nije samo o turbo folku, nego kako se naša muzika razvijela, u kom pravcu išla i gde smo došli sada. To mi je zanimljivo i imam puno svedoka koji mogu da mi pomognu da to na istinski način prikažem kako se razvija naša kultura, kakva je bila juče, kakva je danas i tako dalje. Naravno da će mi tu pomoći i Zahar, jer on je jedan od osnivača, neću da kažem turbo folka, nije turbo folka, nego disco folka, ali odatle je sve nastalo dalje. Tako da film bi trebalo da bude pre svega kritički. Ne kažem da su sve turbo folk pesme loše. I si gledao sav taj folk? To je radila na televiziji. Da, jedna televizija, 8 epizoda je bilo. Da, to bi mogli pogledati.
Pa čisto da vidiš u kom ćeš ti pravcu da ideš, u kom su pravcu bili oni. Ali, ali kad ste me pitali šta bih volao da radim, svašta. Znači, evo, recimo, planiram da napravim... Više dokumentarce ili igrani film? Sve. Ali, znate šta, do igranog filma je jako teško doći. Znači, pogotovo u zemlji Srbije. Možeš biti maštovit koliko hoćeš, možeš u fioci da imaš... Možeš da se uhvatiš za ruke i da zamisliš u toj maštovni. Zato sam ti pitala, mislim, ti sigurno imaš nešto što bi volao jednog dana da vidiš ekranizovano. Volao bih da napravim jednog dana, na primjer, musical. Biće prilike. Musical bih volao da napravim, zato što je to baš ono što zapravo ja jesam. Nešto između filma, između oči i ušiju. Kad se pomenuo musical, napravit ćete digresiju, pošto krećemo na sledeću temu. Brena je svojevremeno htela da napravi musical, a ti si radio sada... Tvoj tata je radio sa Brenom, a ti sada radiš sa Brenenim Stefanom. Da. Pa nam je to neka fina konekcija. Kako je došlo do toga da ti radiš Stefanu spot, budući da si saznao to tek kad ste se sreli? Ko je tvoj klijent zapravo? Preko mojeg producenta smo se potpuno slučajno upoznali. Kaže, treba Stefanu da radiš spot. Sad, pošto ja nisam, ne mogu da kažem da nisam iz te vode, ali ne pratim previše. Dobro, Stefan je relativno skoro počeo da peva. Da, počeo, ja nisam znao ni kuma Stefanu reč. Da, nisam znao ni kuma Stefanu reč, samo su rekli za Stefana i ja sam rekao, dobro, Stefan, što da ne, vraćamo se mu priču, radit ću za bilo koga. Stefan kogoda. Ako ima smisla. I onda sam ga upoznao, vidim jedan onako lep, interesantan momak, mlad. Vidim, liči mi na nekog. Ne mogu da se setim. Ovo je fenomenalno. Ovo, trebalo nam je dobrih 20-30 minuta da mi shvatimo da, da u stvari mi imamo jednu duboku prošlost. To jest naši roditelji imaju. Potpuno slučajno smo se upoznali i odmah smo shvatili da su nam se energije negde uhvatile. Malo smo vremena imali da realizujemo taj spot, ali odmah smo se razumeli. I onda tokom snimanja smo konstatovali da je stvarno neverovatno koincidencija kako sad nas dvojica, Zahar i Brena i tako dalje. Disamo do druge lige. Ja kažem Stefanu, Stefane, ovo možda bude sjajno, ovo možda bude nastavak te priče. Nastavak te priče sa boljim krajem. Nadamo se. I želimo vam sreću i u nastavku priče i u svim tvojim budućim pričama kojih se budeš dohvatio. Od ovih dečijih, dokumentarnih pa do igranog filma. Hvala. Hvala što si bio naš današnji gost i što smo ovako malo kroz žanrove. Ja ti želim taj igrani film, ali mi se sviđa i ovaj dokumentarac u kojoj si pomenuo, vezano za istoriografiju naša. Hvala vam, samo treba biti uporan i buditi se s istom idejom svaki dan. I držati se za ruke i... I zažmuriti ovako jako i... Sviđa mi se ovo. Ali malo i na zemljicu da se... Malo i na zemljicu, da. I puno pozdrava za suprugu, pošto je ona kumovala tvom dolasku, pa moramo da se zahvalimo supruzi. Čuli smo da je ona odigrala glavnu ulogu da nama Miloš danas ovdje dođe u magazin. Tako da ne znam kako se supruga zove, ali... Svetlana. Svetlana, puno hvala. Kao moja mama. Eto, puno pozdrava za Svetlanu. Znali smo da je to pozitivna energija. Hvala puno. Hvala prijatno.